Proleće, vreme za ljubav. Po rečima profesora, učenici su bili glavni inicijatori za formiranje filmske sekcije u školi, ali i za izradu ovog spota. Inače, u ovoj školi ima 30 van nastavnih sekcija, a filmska je najmlađa. Nije možda sve ni učenju. Važno je da se đaci kod nas lepo osjećaju, da se druže, da ponesu iz ove škole neke vrednosti koje nisu u tim njihovim strukama, pre svega neke ljudske vrednosti. Po rečima koordinatora, osnovna sredstva za rad u filmskoj sekciji su na prvom mestu ljubav i dobra volja. Imamo jednu kameru, imamo mikrofon jedan, ne znam da li imamo još nešto. I tako, ali to je za početak, ali mi ćemo polako prikupljati sredstva. Pitali smo učesnike zašto su se odlučili za filmsku sekciju i zašto baš ljubav kao tema. Pa filmska sekcija zato što mogu najviše da se razvijem, da proširim neke vidike koje me zanimaju van nastave. A zašto ljubav? Pa ljubav zato što je jedno od najlepših osjećanja. Zato što imamo dobru ekipu. Pa ljubav, jednostavno život. A zbog toga što se na tim snimanjima uvek lepo i zabavimo i napravimo uvek nešto interesantno. A zašto ljubav? Pa zato što je ljubav nešto glavno u životu. Pa filmska sekcija zato što možemo svoje ideje da realizujemo na slikovit način. A zašto ljubav? Pa ljubav zato što je to jedno veoma lepo osjećanje i ljubav onako pokreće. Kad ima ljubav, kreće sve.